i dalje ne može da dođe sebi. Dragana Mitar prišla je uplakane Mini Verbaške kako bi porazgovarale o današnjoj situaciji sa Mensurom Ajdarpašićem. Mini je otkrila Dragani šta je Mensura najviše pogodilo. Njega najviše zabolelo kada si rekla da što je najgore i ona je to potvrdila, da je Mensur u bademantilu podsjetio na tom, već je govorila Mina, a Dragana se hitno vratila za sto. Kada je Dragana otišla, došla Iva Grgurića, tu su se našli Nataša Radan, koja celu noć teši Minu. Shvatila sam da ništa nije vredno da sebe povređujem. Oni ga provociraju danima, pričala je Mina. Šta će biti sutra sa Ljubomorom kada izađete, upitala Iva. On je meni ispričao tu priču, ja razumem. Veruj mi, jeste pretio, jeste stao jedno vreme, onda su krenuli i da ga huškaju. 20 ljudi ga napada ovde, nastavila je Vrbaški. On daje povoda, govorila je Grgurićeva. Kako kad je, gledam realno, on nije svestan da sam ja anđeo sada. Možda da se udaljimo malo, da se uželimo, nastavljala je Vrbaški. Ne mogu da te gledam, srce mi se slama, štedi svoje živce, nemoj da se kidaš zbog nekog ko nije zreo, dodala je Iva, pa otišla da odgovori na pitanje.